Dragi prijatelji, dobrodošli na Srbija Global kanal. U ovoj emisiji pričat ćemo o nečemu što se zove zvanično Ruski istorijski centar u Srbiji, nezvanično, da ne bih mnogo okolišao na početku, to je špijunski centar u Srbiji, to Ruski špijunski centar u Srbiji. Aco, slažeš li se? Nemam šta da se slažem ili ne slažem, nešto što je osnovo odnosno čemu je direktor, vođa i šef Ruske spoljne obaveštene službe jeste samo jedno oruđe i sredstvo u ruci Ruske obaveštene službe. I ono što je najveća katastrofa u ovoj celoj priči, što smo mi zapravo pre 2 dana, odnosno 25. oktobra mogli da vidimo da je šef obaveštene službe Rusije, spoljne obaveštene službe, zapravo šef i patrijarhu Porfiriju, Irineju Buloviću, Metodiju ovom dole iz Crne Gore, sa severa, i naravno Vulinu, Dačiću, Bajatoviću. U suštini to je ono o čemu smo mi pričali toliko dugo. Ja sam stvarno najmanje u 10-20 emisija o tome govorio i govorim o tome stalno. I ono što bih ja želeo da kažem odmah ovde na početku jeste da prema pozitivno pravnim propisima svaki čovek koji učestvuje u sprovođenju planova stranih obaveštenih službi, bez obzira čija je to obaveštena služba bila, morao bi da podleže višegodišnjoj zatvorskoj kazni. Mislim da tako nešto podleže i deportacija, oduzimanju državljanstva i slično, jer mi ovde na delu i na sceni vidimo da bez blama, bez ikakve sramote, na jednom skupu u Srbiji zapravo se sprovodi plan jedne strane obaveštene službe, da taj plan izlaže njen šef, Nariškin, i da direktive primaju njegovi posilni, znači njegovi činovnici, patrijarh Porfirije, Irinej Bulović Karanušić, Metodije, Vulin, i ono što je najbitnije da kažemo da je u Srbiji institut, odnosno to društvo, Rusko istorijsko društvo, osnovano na ime Aleksandra Vulina, koga je odlikovao i Lavrov i Putin. Znači, Vulin je mera Rusije u Srbiji. Evo, ja sada bih na početku odmah ljudima prikazao kako je Vulin dokazao svoju vernost Kremlju. Evo ovako, kao što kad je polagao ovo cveće na spomenik Staljinu, jer jedna od najbitnijih stavki u ovom delovanju ovog Ruskog istorijskog društva jeste obnavljanje kulta Staljina i Lenjina. To je nešto što se u Rusiji obnavlja u poslednjih nekoliko godina, onako baš na veliko, pa mogu da kažem slobodno više od 10 godina, tamo negde od 2012-13. Tako da stotine spomenika Lenjina i Staljina, a pogotovo recimo u ovim delovima Ukrajine koji su oni zauzeli, u tim delovima su Ukrajinci bili srušili te spomenike, a oni ih sada ponovo dižu. I toliko bih rekao za početak, pa uključi se i ti. Najnoviju knjigu Aleksandra Šargića, Istinita povest Srba, na 470 strana, po ceni od 2200 dinara, možete naručiti mailom srbska.prodavnica@gmail.com. Navedite ime i prezime, adresu, grad i mobilni telefon i šaljemo Post Ekspresom. Hoću, ja bih volao da svi oni koji gledaju sada ovu emisiju zamisle jednu sliku. Ta slika izgleda ovako. Možete zamislite crkveni vrh Srbije. Znači, tu je patrijarh Porfirije, tu je Mirko Karanušić, poznati kao vladika Irinej Bulović, tu je Metodije, tu je, i da kažemo, i politički vrh, jer tu je ministar policije Ivica Dačić, i tu je Vulin. Šta nije bio? Ono čega se zadnjeg sećamo jeste da je bio šef BIA. I možete mislite, oni sede, a putem video linka im se obraća šef neke, bilo koje, svejedno, u ovom slučaju Ruske spoljne obaveštene službe, Nariškin. I on njima priča. Šta im priča? Nariškin nema pojma o istoriji. On može putem tog video linka da im izda zadatke. Znači, ponavljam, jer to ću ponoviti koliko god puta stignem u emisiji. Ovo što je Aca rekao, s tim se potpuno slažem. Za ovo u normalnim državama ide višegodišnja robija. I oduzimanje pasoša,
Pa idi gde hoćeš. Idi gde hoćeš. To je znači istovetna ekipa onoj koja učestvuje u onoj poznatoj misiji nošenja uskršnjeg jajeta Putinu. I koja, i budi na čemu sigure, da odmah uđemo u ono što je najbitnije, ova trojka iz crkve, to je ta ista trojka koja progoni mitropolita Justina i ovo je važno da se znači ponovi da ta trojka koja je bila kod Nariškina da im izda zadatke za isecanje srpskog narodnog pamćenja, istorijskog, za manipulaciju i falsifikovanje srpske istorije, jer ničemu drugom ne služi to nego za falsifikovanje srpske istorije. Znači ta ekipa, ta trojka Irinej, Porfirije, Metodije, to je ta trojka koja progoni episkopa Justina koji se eto osmelio da da podršku nekom pobunjenom narodu. I to je ta stalna ekipa. Ta ekipa se stalno vrti tu, znači sad već i maloj deci, kad bi spojili 1, 2, 3, postaje potpuno jasno da vrh Srpske pravoslavne crkve nije ništa drugo nego jedna špijunska ćelija, obaveštajna jedna služba koja radi direktno za interese jedne druge, odnosno druge strane obaveštajne službe, u ovom slučaju Rusije. A direktni pretpostavljeni im je Nariškin. Dakle, zapamtite ta imena. Porfirije, Irinej Bulović, Metodije. Zapamtite njih. Znači, to su ljudi koji učestvuju u direktnoj izdaji nacionalnih interesa Srbije. Njihov direktni pretpostavljeni je Nariškin i oni rade za stranu obaveštajnu službu, u ovom slučaju Rusku. Jer ekvivalent te spoljno obaveštene službe Rusije je CIA. Znači, isto bi bilo kao da se pojavio direktor CIA na tom video linku i toj trojici koja progoni Justina, da treći put ponovimo. Važno je da se treći put ponovi, da se zna koja je to trojka, znači Porfirije, Irinej, Metodije, znači primaju od šefa strane obaveštene službe, primaju naređenje i ujedno progone episkopa Justina. Kada spojimo stvari u jednu logičku celinu, znači i progon episkopa Justina, znači koji vodi Žiču, Srpsku sabornu crkvu, znači koja je najznačajnija srpska eparhija, dakle, kada spojimo to, mi vidimo da se taj progon zapravo odvija i po direktivi ruske spoljne obaveštene službe, jer nema drugog zaključka, a mi to znamo i bez ovoga, ali nema drugog zaključka nego kad ovo vidite, da su ova trojica iz crkve zapravo agenti ruske spoljne obaveštene službe. I to ne kriju i nije ih sramota. Znači oni to uopšte ne kriju i nije ih sramota. Zašto ih nije sramota? Zato što, nažalost, je ovde ogromnom broju ljudi ispran mozak i on računa na to da ovo što je sramota i što treba da podleže krivičnoj odgovornosti, da zapravo, znači taj patrijarh i ta dvojica vladika, znači smatraju da je to baš super i da će to ljudima baš da se sviđa. Ali evo, tu smo mi, zbog kojih se u velikoj meri i osniva to društvo koje vodi Vulin, ruske obaveštene službe, ali tu smo mi da kažemo koliko je to bolesno i nenormalno i kakvi su zapravo ciljevi tog manipulatorskog, falsifikatorskog društva koje zapravo treba ovde da nam objasni kako nas je Crvena armija oslobodila, a ne okupirala, da nam reinstalira kult Sovjetskog saveza, kult Staljina i Lenjina, ko što rade u Novoj Kahovki, Lugansku i tako dalje, koji treba da nam objasne da se nismo Slamije oslobodili od Turaka, nego da su nas oni oslobodili, koji treba da nam objasne da su Obrenović jedna loša antinarodna dinastija, a ne upravo suprotno graditelji Srbije koje su oni poubijali, znači ti Rusi. I treće, da nam objasne, što je Nariškin pokušao na samom tom skupu, u tom obraćanju, da objasni da su oni zapravo nas odbranili od NATO 90. godina. Eto. Tako je, mislim, to je najsmešnije, jer je on rekao, ja mislim, citirat ću ga putem video linka, ali to nije ništa novo. To je i izjava još nekih zvaničnika Rusije, da i sad ovde i da ne dužim jer to nije tema, da ruska država, da je NATO pokušao da porobi Srbiju, je li tako, a da ruska država to nije dozvolila. Mislim,
Toliko o tome. Sad ovo, Aco, hoću da pređemo na to pitanje što si rekao da smo tu jedna od tema mi. Mislim da ne bude sad pretencijno da kažemo jedna od tema mi, pa sad neko osniva ruski, prvo šta radi, bre? Šta radi, ljudi, aman? Kakav, bre, ruski? Gde još postoji ruski istorijski centar osim u Srbiji i Rusiji? Jel postoji još negde, Aco? Postoji u Belorusiji i kod Mileta Dodika, koji će sad otprilike da ga zatvara jer se prepakovao kod Trumpa i kod Amerikanaca, jer je video da ovih vajde nema, sad će da se prepakuje pa će vjerojatno i da ga zatvori. Uzgled budi rečeno, važno je, Igore, napomenuti, naravno bit ćemo na toj temi o kojoj ti pričaš, da kada pogledate ovaj sastav, znači Vulin, Dačić, Bajatović, a iz Republike Srpske Selak iz Socijalističke partije Republike Srpske i trojica vladika. Odnosno patrijarhi dvojica vladika. Alo, čoveče. Znači, crveni komunisti, crveni anti-božji, anti-hrišćanski, anti-crkveni, anti-verski političari i vrh crkve. Znači, nema nikakve dileme da je njima cilj ideološka indoktrinacija i kontra, da kažemo neka vrsta kontra udara na ono što smo mi radili 9 godina. To hoću sad da mi pričamo, a ja ću uvešti još jedan izraz, tačnije rečeno, ja ne mogu se otmem utisku od kad si mi to rekao, pa te molim da i objasniš vizualno, to nije teško objasniti, a i ovako rečima, zašto mi te ljude zovemo čadoraši. Na Riškina ekipu i tamo zašto ih zovemo čadoraši i zašto ću u narednom periodu uvek da ih zovem čadoraši. Jer to su jedni foleri i prevaranti najveći na svetu, znači to je prvo što želim da kažem, a drugo je ono mnogo bitnije. Da ne bude nikakva, uvek pričamo argumentovano, njihov rad i osnivanje ovog centra, šatro-istorijskog centra, jeste usmereno upravo protiv našeg grada, što kažeš ti, u prethodnih 9 godina. Sad, ajmo argumentovano zašto? Pa zašto? Zato što smo mi ljudima objasnili njihovu ulogu u našoj istoriji. Da Srbija ne postoji zahvaljujući Rusiji, nego uprkos Rusiji. Da su nam smeštali pogibiju u istoriju uvek kad su mogli, da su osnivali bugarsku crkvu, bugarsku egzarhiju da slome Srbe u Makedoniji, Egejskoj, Pirinskoj, u Šopluku, pa čak i na Kosovu, naravno i u Vardarskoj Makedoniji. Dakle, da su u 19. veku i 20. veku i od polovine 18. veka, od Šakabentine seobe, od slanja ovih učitelja koji su nam izmenili jezik, koji su u crkvi instalirali rusko-slovenski jezik, od slanja raznih špijuna, trgovaca koji su davde pokrali oko 400 istorijskih dokumenta. Zar treba da ponavljam sve to, ali verovatno treba stalno ponavljati, Igore. Tako da, u suštini, šta da kažem, oni definitivno su svesni da je njihova propaganda ovde pukla, jer ljudi vide u realnom vremenu kako se oni ophode prema Srbiji. Sada im je ostalo samo da atakuju na narodno sećanje, istorijsko pamćenje, kako bi ljudi rekli, ovo što se sad ponašaju prema nama kao idioti, kao stoka, to je sad. A u stvari u istoriji je bilo nešto drugo. Ne, u istoriji je bilo još gore od toga. A taj izraz čadoraši potiče naravno od reči čador, odnosno šator, jer avarski kagan i svi ti tatarski, turkijski, odnosno azijatski kagani su živeli u šatoru, koji izgledaju isto kao neku pole u Kremlju, i sva moć i sva vojska i sve živo je bilo smešteno tamo i država je tamo gde je kagan. Upravo zato je Putin, zato što se ponaša kao avarski kagan i kao čadoraš, jer to su, znači, to je filozofija čadora, upravo zato je Rusija došla na ove grane, a vidjet ćete za mesec, dva, tek koliko će se pospoljiti javno propast Rusije zbog
tog, da kažemo, čadorskog modela vladavine? Da ne zaboravimo, jer to, kako reče ti, stalno treba da se ponavlja. Da ne zaboravimo da su nas oni prevarili i obmanuli. Rusi u prvom srpskom ustanku, da ne pristanemo na onu priču koja se zvala Ičkov mir i o čemu smo pričali, gde smo posle zbog njih. To nas je, dakle, ta pamet njihova, da ne zaboravimo i to kako Karađorđe, kad vidi Rodofinikina, a tražio je Rusa, reaguje. Pa kaže, ako nije bilo Rusa u Rusiji, nego mi poslali Grka, on to zove Grka, svejedno da li je čovjek bio cincar i to mu dođe na isto, pa onda kaže, nisu ni trebali nikog da mi šalju. To je prvo. Drugo, obmanuli su ga da ne pristane na Ičkov mir, da nastavi borbu, da bi oni za par meseci sklopili mir sa Turcima, a mi, to nas koštalo što nismo sklopili mir i što nismo pristali na Ičkov mir, pa 200-250 hiljada ljudi. Potom je pametni Miloš Obrenović tražio baš te uslove koje je nudio Ičkov mir i dobio ih je. I još nešto, da ne zaboravimo nikako, ali baš nikako, da Rusi proteruju Milana Obrenovića i njegovu vojsku sa Kosova u srpsko-turskom, rusko-turskom ratu, nazovite kako god, jer su opet napravili dil sa Turcima i opet mi zbog toga ispaštamo. Znači, to je prava istorija. A neće biti sve ono što će vam pričati šatro srpski svet Vulin i šatro ruski svet Nariškin i šatro ruski i srpski svet, jer ruskog i srpskog sveta ne postoji u režiji ovakvih bojševika i veleizdajnika. Dakle, sve ono što će vam oni pričati su obične laži. I još jedno da ponovim ono što je Aca rekao, znači, mi smo nastupali argumentima, činjenicama i svim ostalim, oni nastupaju isključivo izmišljotinama. I na kraju te izmišljotine se svedu na sledeću stvar. Da nije bilo Rusije, Srbije ne bi bilo. A zapravo je istina potpuno suprotna. Uprkos Rusiji, Srbija i danas postoji. Najnoviju knjigu Aleksandra Šargića, Istinita povest Srba, na 470 strana po ceni od 2200 dinara možete naručiti mailom srbskaprodavnica@gmail.com. Navedite ime i prezime, adresu, grad i mobilni telefon i šaljemo Post Ekspresom.